me uđeš batine. Ma, nemoj da mi pretiš. Kljuka što uzme vezi kao neki. Ma, si čuo? Ma, nemoj da mi pretiš. Tako je sin čačka. Ne. Što? Ne. Ja, ako je smarač. Posti baš smarač, ono znaš, oni smarački svi izbjegavaju družstvo. Sad ću da. I vidjeli su kod jeza. Možemo da nećeš vidjeti ovo je stavio.